A možda vidjeti taj drugi bačić koji neko vidi. A o, lakše mi svojim. Ona je... Gde smo silazili? Da, vamo. Pa ne, isto kuda smo se popeli. Ajde, još se stepili. Aha. Nisam izdržao. Ti kurija, ko ćeš? Ja, šanse stigam toliko brzo. Aha, 58, sad koliko sam mogao da vidim. To me nije. Sa ovim bajsom tešno. A kuda ti slobodi skoriš? Pa dobro, da. Nađemo se, svakako smo tu. Thank you.
Negde. E onda je nizbrdu sve. Pa uglavnom da. Sad idemo gore, šta ćemo, a? Nemaš ništa gore. A, da. Ja i šupra ću kuće. Evo, građani vratili se. Ma da, nećemo. Nema rupa na onom putu za Karlovce dole. Da. Dobre. Nije ništa, baš je rekao. Nadano sam išao kolima. Vidim ko pista. Da, je to. Bar ta strana desna. Zato si ovaj put radili da smo išli na drugu stranu, isto ovako. Ona je prema Zmajevcu. Da, pa je bio katastrofa i pošto. Sećam se da je bio užasan put. Isto ovako. A, super. Sad pre neki dan. Super, to zbog te vrdničke kule. Pa ne znamo, trebalo bi se, dobro. Viš kako ti, evo te. Malo krivine. Ti ne vrednost, nija. Ali ti ode u pičku. Da, da. Nema šansi. Da. A isto verglamo? Ne, ali kad staneš da verglaš, pa ideš samo inercijom. A, da, da. Ti ode u kurac, jedno da se počne se. Jes. I to sam najveće brzine i postizao tamo kad prestanem. Valjda se toliko zavukam. Što napriš, pusti se napriš na uvar, jel tu?
E, to nisam radio, to sad. To kad sam se spuštao par puta, uvijek zaboravim. A sad ne zaboravim. Najbolja rubina mi je. Dole. Evo, gledaj. Recimo da sam nije. Aha. A to sam viđao, da. Evo to. Ovdje. Ne, moraš ovako da naprijed. Aha. Znači, malo da ti glavu potakne. Ne možda veruješ kako ubrzanje dobro. To je ni zenat, dobro. Ja ti garantim, s tvojim bajsom, ni zenat, ako sletiš krivine, ni napraviš tu aerodinamiku, od osnovno ne pobineš. Da. 90 moriš. Pa jel? Sigurno. Meni je maksimalno bilo 92. Bravo. Jednom u životu. Na drumašu nekom, ili? Da, da, ja sam i to, prvo sam to vidio. Aha. Nema ni kola, ni milina. Evo ga.
U, bruto, ovo je najbolji deo bio. Sa bisagama.
brzine za kilometar od ovdje. Aha. Šta je sad kad nemam torbicu napred, ne mogu da slikam ništa. A, što bi slikao? Pa, sad i ne slikam, ali nisam imao ranije kameru. Sam onda i slikao i snimao i non stop telefon vadi odavde. Ovdje ti je slika, to uzmeš, snimaš GoPro. Aha, pa da ga... Napriš screenshot. Može, tako je dobra, jel? Ovdje ti je slika, neka telefona. O, sigurno, one lepe boje. Da. Možda i sećaš